Ali kad pitate zašto mladi ljudi se odriču dela svoje slobode, i zato sam se pre svega javio, tačno je da se svaki čovek ulaskom u političku partiju odriče dela svog individualiteta. Ali znate, kad uđete u RTS, kad uđete u bilo koju kuću, u bilo koju firmu, kad stvarate porodicu, odričete se dela svog individualiteta i dužni ste da svoje želje, svoje prohteve, svoje ideje delite sa drugim ljudima i da pravite svakodnevne kompromise. Politička partija je mesto gde čovek svojim znanjem, svojim idejama, i zato ja pozivam mlade ljude da se prema svojim idejama učlanjuju u političke partije i prema željama kako misle da menjaju ovu zemlju. Uvek možete da kažete, ukoliko su normalni ljudi na čelu tih partija, uvek možete svoje mišljenje da izgovorite glasno, jasno, da zbog toga ne snosite nikakve posledice, ali i da sami učestvujete u onome što ćete u budućnosti da menjate. I izvinite, ono što mislim da je najvažnije, ono što mislim da je najvažnije, to je činjenica da ću ja odgovoriti na ono što je gospodin Milivojević rekao ko će sa kim u koaliciju. Dakle, uopšte ne želim da izbegnem to pitanje. Tomislav Nikolić je rekao više puta da je važno da se pre izbora, najmanje 3 meseca pre izbora, jasno kaže građanima Srbije ko sa kim eventualno može u koaliciju. Ili neće ni u kom slučaju. Ili neće ni u kom slučaju. Kako stvari danas, to je pitanje da li će nam biti potrebna koalicija ili ne. Ali ukoliko bude potrebe, ja ću vam odmah to odgovoriti, gotovo je nezamislivo. Mislim da bi najbolje bilo da osvojite apsolutnu većinu i da preuzmete svu odgovornost. Pa bliži se taj bugarski ili mađarski scenario po poslednja 2 istraživanja je veoma blizu. Dakle, kad bi danas, što ne znači da možda oni sutra neće imati apsolutnu većinu, ali da su danas izbori, DS bi morao da uzme i LDP, i SPS, i DSS, i SRS, da bi mogao da pobedi samo SNS.